Bloka, a četvrti par posljave, treći kruga će biti. Baranja, Mehe Karahmetovića Čuče I Mrkonja Mladije Škrbića. Sirih žila neka dođe do mene. Da čujem dževade naše. Tvoja prognoza udara. A? Šta 50-50? Čuj ovo malo. Znači, nema odmora ni tebi ni meni. Vidimo se u poslušu 9.10. na jednoj koridi razbadanje do 850 kg plus 10. Poslušje kod